Mercedes ne investira u Srbiju. Na sastanku na kome smo bili zajedno i prvi potpredsednik i ja i ovaj Siniša Mali i bilo je drugi ljudi, uključujući nemačkog ambasadora, jasno je rečeno da Mercedes ne namerava da privatizuje ni jedno preduzeće i da nema nameru da investira u Srbiju. Ono što Mercedes radi je, pošto Beograd namerava da kupi neke autobuse, Mercedes želi da proda svoje šasije Ikarbusu, kako bi Ikarbus na tim šasijama koje kupi od Mercedesa izgradio autobus i prodao ga gradu Beogradu. A da bi možda FAP mogao da sastavlja te šasije, znači da stignu u delovima, pa da se na takav način zatvori priča sa FAP-om i sa Ikarbusom. Znači, u suštini ne radi se o investiciji, radi se o kupovini šasija. Znači, nalazi Mercedes nešto prodao, mi smo kupili. Ikarbus kupuje šasije od Mercedesa, tačka.